Nova emisija. Utisak. Nova emisija, utisak. Dobro predvečer je, dobri ljudi, dragi. Dobro predvečer je, dobro drage žene, dobro predvečer je, dobre drage devojke, dobro predvečer je, dobri dragi momci. Dobro predvečer je, dobra draga deca. Danas kad sam hranio pre jedno 2-3 sata labudove i golubove i vrapce, ponesem lep od juče, prekiče, i iscepko tako na manja pačad, da bi mogli da kljucaju i vrapići i golubo i malo veće pačad za labudove. I naravno bacio sam 2-3 šake leba na plotovo ispred reke golubovima i vrapčićima. I sišao sam do reke, a tu već bili labudovi, jer su bili neki Kinezi. Kineski bračni par sa detetom. I ja sad hranim sa tim većim parčićima labudove i zvuke. I jedno 7-8 puta sam ih nahranio iz ruke i sad ja... I dođu dva labuda, doplivaju. I ja uzmem to veće parče jedno i približim jednom labudu i on uzme u kljun. I dok sam vratio ruku, ovaj drugi labud bez grabi za prst, ono, kao ugriđe me za prst, ali kao, e bre, to je moj prst. Mnogo sam ih ja, razmazio, mnogo sam ih ja razmazio. Tako, ali to je divno, divan gest i divan postupak moj. Znači, divota života. Hvala na slušanju, hvala na gledanju, hvala na čitanju, praćenju nove emisije Utisak. Hvala, vidimo se.